Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o jednom jako čudnom slučaju i ja ovo u životu nisam čuo. Ne znam da li ste vi čuli, možda jeste. Ali je jako uvrnuta i potresna priča sa ogromnim twistovima, to jest preokretima. Ovo je priča o devojci Gypsy Rose i njenoj majici Didi Blanchard. Mediji su još 2015. godine pisali o njima dvema jer im je uragan Katrina te godine uništio celu kuću, sve im je bilo, bukvalno sve im je bilo uništeno i njih dve su na svu sreću preživele. Didi je u to vreme imala 48 godina i pošto nije imala posao, svo to slobodno vreme je iskoristila tako što je brinula o svojoj bolesnoj ćerki Gypsy. Humanitarne organizacije, svi mogući ljudi dobre volje su im jako pomagali, a njih dve su odavale utisak savršene porodice, to jest savršene majke i ćerke. Ljudi koji su ih poznavali su pričali da je Didi bila jako dobra žena i da je uvek imala vremena za tuđe probleme. Njena ćerka Gypsy je, kao što sam rekao, bila jako bolesna i od malih nogu, to jest od rođenja, je bila prikovana za kolica. Jela je na slamku i Didi je povremeno morala da joj daje, to jest da joj donosi i bocu sa kiseonikom. A Gypsy je imala niz mnogih bolesti, od epilepsije do nekih povećih genetskih mana. Zdravstveni problemi su ostavili ogroman trag na Gypsy, a Didi je uvek pričala kako ljudi treba da budu oprezni sa njom, u komunikaciji sa njom, zato što je njena ćerka imala razna oštećenja mozga koja su rezultirala usporenim mentalnim razvojem. Kasnije su živjela u kući koju je jedna humanitarna organizacija sagradila za njih dve i Gypsy je sa... šta mi je? I Gypsy je samo 2 godine išla u školu, kasnije nije mogla da nastavi jer se njen mozak nije razvio kako treba, tako da ju je Didi školovala kod kuće. I naime, sve medicinske nalaze tih bolesti njene ćerke, Didi je izgubila u tom uraganu koji je bio, kada im je uništena cela kuća, tako da doktori nisu ni imali njene originalne nalaze. Didi je pričala da je odrasla u porodici gde je bilo puno nasilja, tako da je još kao jako mlada pobegla od oca i majke i Gypsyn otac je oženio Didi kad je imao samo 17 godina jer je ona ostala u drugom stanju sa Gypsy, kao morao je da je oženi. Vremenom je shvatio da je ne voli, da nije zaljubljen u nju, pa su se i rastali. I Didi je rekla da je on bio jako nasilan, da je loš čovek, da je ostavio samu sa detetom i sve te stvari. Rekla je da nije želeo da viđa Gypsy i da je tvrdio da ona nije bolesna i da je sa njom sve okej. Mnogi ljudi su bili inspirisani njihovom pričom, samohrana majka koja čuva bolesno dete, preživjele su nasilje u porodici, preživjele su taj uragan koji im je uništio kuću i sve ostalo. Dakle, mnogi ljudi su podržavali ovu majku i ćerku i zaista su se mnogi divili toj ženi. Proves that happy endings are not just in fairy tales, they're real and true in real life also. We have an awesome bathtub. It's a jacuzzi tub meant for my muscles. Imale su i Facebook stranicu podrške koja je imala mnogo lajkova, dakle, baš velika stranica, a takođe su njih dve imale i zajednički Facebook profil koji su zajedno koristile. Sve je bilo kako treba, sve je bilo normalno do 14. juna 2015. godine, kada je izašao status na njihovom zajedničkom Facebook profilu koji glasi: "Ova kučka je mrtva." Ljudi koji su bili prijatelji sa njima, koji su ih pratili tamo, su bukvalno bili u šoku. Nisu mogli da veruju da tako neki status dolazi sa njihovog profila. Mnogi su verovali da je njihov profil i hakovan. Dakle, bilo je milion komentara ispod tog statusa. I među tim komentarima je nađen i komentar sa tog istog njihovog profila koji glasi: "Ubila sam tu debelu svinju i otela njenu slatku nevinu ćerku. Njen vrisak je bio jako glasan. Lol." Šta? Porodica, njihova porodica, komšije, svi živi su krenuli da paniče i naravno pozvali su policiju čime je taj status osvanuo. Verovali su da im je Facebook hakovan i da nešto nije kako treba. Došli su do njihove kuće, komšije i svi ostali i sve delovalo normalno. Njihov automobil je stao ispred kuće, što je značilo da su njih dve unutra, to jest u kući. Sve je delovalo kako treba, bilo je mirno i normalno.
dok policija nije došla uveče da pretraži kuću. Kada su ušli unutra, videli su Didi, to jest pronašli su Didi u njenoj spavaćoj sobi, izbodenu, brutalno izbodenu svuda po telu i ustanovljeno je da je mrtva već nekoliko dana. Gypsy nisu pronašli, nigde nije bilo i od tog trenutka se Gypsy vodila kao nestala osoba. Komšije su verovale da je u pitanju otmica, to jest da je otmičar oteo, to jest da je otmičar ubio Didi i da je oteo Gypsy. Prvo što je policija uradila je to da su ispitivali njihov Facebook profil i IP adresu sa koje je napisan taj status. I za te IP adrese sa koje je napisan status je stajao čovek po imenu Nikolas Godeđan, tako ima neko čudno prezime, ne znam kako se tačno izgovara. I pre svega je policija pronašla i poruke, Gypsyne poruke sa njenom komšinicom Alijom. I ta njena komšinica je rekla policiji da je Gypsy imala tajni Facebook nalog za koji niko nije znao, preko kog se dopisivala sa tim dečkom Nikolasom, u kog je bila neverovatno zaljubljena i koga je krila od svih živih, pogotovo od majke koja je naravno sve to zabranjivala, jer se prema njoj postavila previše zaštitnički i nije dolazilo u obzir da se Gypsy dopisao s nekim momcima. Gypsy je bila zaljubljena u njega, on je bio zaljubljen u Gypsy i nije ga bilo briga što je ona u kolicima, što ima sve te dijagnoze, bolesti i ostalo. Sljedećeg dana policija došla do Nikolasove kuće, on je bio tu, predao se i priznao da je ubio Didi, a ono što je zanimljivo je to da je tu sa njim pronađena i Gypsy. Tu je bila sa njim u njegovoj kući. Pre svega toga je izašla iz kuće, otišla na stanicu, ušla u autobus i sigurnosne kamere su je snimile, njega i nju. Gypsy je hodala potpuno normalno. Bez kolica, bez ičega, sve je bilo normalno. Gypsy je hodala. Humanitarna organizacija koja im je pomagala, policija, komšije, njihova porodica, svi ljudi, mediji, javnost, svi su bili u tolikom šoku. I policija je odmah nakon toga održala pres konferenciju gde su i saopštili da nije uvek sve onako kako izgleda. Rekli su da Gypsy ima kratku kosu, da nije ćelava, kao što je Didi pričala jer je bolesna jer pije sve te lekove. Dakle, sve ono što je Didi pričala, da je njena ćerka bolesna, da ima niz ne znam kojih sve bolesti, leukemiju, da je invalid, da ima mentalne poremećaje, sve to je bila velika laž, koju je ni manje ni više izmislila majka Didi. Gypsy je bila potpuno zdrava osoba, bez ikakvih problema. I ispostavilo se da je Didi imala Munchausen sindrom. To je psihopatološki poremećaj gde staratelj izmišlja i preuveličava bolest druge osobe, u ovom slučaju svog deteta, kako bi dobio pohvale za to što on brine o njemu, kako bi dobio sažaljenje, novac, pažnju i sve to ostalo. Kada je Gypsy bila uhapšena, ona je sve rekla policiji, sve priznala, i rekla je da je ceo njen život bila jedna velika laž, da je sve vreme mogla da hoda od rođenja, da je potpuno normalna, da nema nikakvih mentalnih poremećaja. Samo je mislila, dakle Gypsy je mislila da ima 19 godina, dok je u stvarnosti imala 23, jer je Didi ubeđivala da je ona mlađa nego što jeste, lagala je čak i za njene godine. Gypsyin otac Rod naravno nije mogao da veruje šta se dešava i naravno da je Didi izmislila priču čak i za njega, da je nasilnik, da je bio loš otac, da je loš čovek. On je u stvari jedan potpuno normalan i dobar čovek koji se nakon toga ponovo oženio, koji ima još nekoliko dece sa tom drugom ženom, koji je hteo da stupi u kontakt sa Gypsy, ali mu Didi nije davala. Bukvalno hteo je da bude tu za Gypsy. Dakle, ona je njega lagala da im je ćerka bolesna. Naravno, rekao sam na početku da on nije verovao da je Didi bolesna, ali ga je Didi ubeđivala da ona ima sve te bolesti. Čak je jednom otac Rod pozvao da joj čestita 18. rođendan i Didi mu je izričito zabranila da joj kaže da ima 18 godina, što je njemu bilo jako sumnjivo i čudno jer kao valjda ona zna koliko godina puni. Ona mu je kao navodno rekla da Gypsy nema predstavu koliko godina ima i izmišljala je tako neke glupe razloge, dakle lagala je
iza njene godine, kao što sam već rekao. Takođe, Didi je kao ogromni lažov i manipulator živela i pod drugim imenima i selila se nekoliko puta sa ćerkom, a Gypsy je trpela neverovatno fizičko zlostavljanje. I Gypsy je od rođenja, to jest kada je bila mala, stvarno mislila da je bolesna i da ima leukemiju jer je pila razne te neke jake lekove protiv leukemije, ali se vremenom zapitala čemu sve to kada se ona osjeća potpuno normalnom i zdravom. Shvatila je vremenom kada je malo porasla da je zdrava, ali je morala da laže i da izmišlja jer ju je majka na to terala. Sigurno se pitate zašto Gypsy nije rekla ili ocu ili porodici ili ne znam bilo kome da kaže da majka manipuliše njom i da je ona potpuno zdrava, da nije bolesna, da je normalna. E pa, Didi ju je tukla, fizički maltretirala i pretila joj da će ubiti ako bilo kome kaže da je zdrava. Također je rekla da ako bude nekome rekla da je zdrava i da je sve okej, da joj niko neće poverovati i da je niko neće shvatiti ozbiljno jer svi već misle da je ona bolesna i mentalno poremećena i da će svi misliti da laže. Tako da bukvalno nije imala izlaza odatle. Gypsy na policijskom ispitivanju prvo negirala da je bilo što uradila majci, to jest da je ubila majku, ali na kraju priznala da je zamolila Nika, njenog dečka, da ubije njenu majku kako bi se ona napokon oslobodila. Što je Nik i uradio. Nikolasova porodica je bila naravno takođe u šoku i ni oni nisu znali da se on dopisuje sa Gypsy, da ima devojku, ali postavilo se, to jest njegova majka rekla policiji da Nikolas ima autizam i takođe sve one statuse na Facebooku, ono kučka je mrtva i sve to ostalo, je pisala Gypsy. Tokom suđenja se naravno ispostavilo da je Nikolas ubio Didi, Gypsynu majku, ali je i Gypsy preuzela deo krivice i rekla da će morati da živi sa tim što je uradila. Ona je naime vrlo svesna toga što je uradila, ali je stala u svoju samoodbranu i ona i njen dečko su optuženi za prvostepeno ubistvo, ali u julu 2016. godine je Gypsy osuđena za drugostepeno ubistvo i sada je u zatvoru, to jest služi kaznu od 10 godina zbog ubistva svoje majke. Dok njen dečko i dalje čeka suđenje, to jest ne znam da li ima već suđenje, mislim da nije. I Gypsy je rekla ovo: majka me naučila da lažem, a ja ne želim da lažem. Želim da budem dobra i poštena osoba. Iako je sada u zatvoru, ona je rekla da se nikada nije osjećala slobodnije. Po ovoj priči su snimljeni mnogi dokumentarci, a najpopularniji je dokumentarac iz HBO produkcije koji se zove Mommy, Dad and Dearest, a snimljena je i trenutno jedna od popularnih serija koja se zove The Act, koja je pobrala mnoge pozitivne kritike i ocene i ukoliko želite da malo više čujete i vidite šta se dešavalo sve ovde, pogledajte tu seriju. I eto, to je bilo sve do današnji video. Ne znam, pišite mi šta vi mislite o ovome i naravno, Didi je bila monstrom od žene, zato što je manipulisala i lagala da je njena ćerka bolesna, sve ostale, a pogotovo njenu ćerku, koja je ubeđivala da je bolesna. Ne znam da li je ispravno, jo, ovo je malo morbidno, što je Gigi ubila majku, ali prosto nije imala, možda je imala drugog izlaza, ali desilo se šta se desilo. Tako da eto, pišite mi kakvi su vaši utisci i eto, to je bilo sve za danas. Kakav slučaj, čoveče. A mi se vidimo vrlo brzo u novom videu. Bye bye.